Pojam, odi. Odi ti ovam da vidiš što pije on, odi. Kako ga ga krije pivo se ga odmah. Ira kivi pivo sve pio. Samo sipuje ništa. Sipuje i moća. Tre čovjeka da ima nešto u glavu će ga bole glava, ali kao nema ništa. Mogu ti pili, ovo sve ne sad ispite. Pa ovo mori sve ispije. 3, 6...